Lav je zauzet. Bio sam zauzet, oni su bili 10 puta brojniji od mene, huligani jedni, ne daj Bože da ih opet vidim. Bili su pravi džinovi, svi su bili ovoliki, verujte mi. Izađi, bori se kao muškarac, strašljivče. Dođi da se obračunamo, dođi golih pesnica da se obračunamo, svi ste vi kukavice. Vidi ti to. Evo, još jedan poklon. Evo i čestitke. Ruže su crvene, ljubičice plave, 10 godina sam čekao da kažem srećni rođendan Lave. Potpis Lešinar. Pa to je baš lepo od Lešinara. Život lavova. Knjiga! Baš ono što nikad nisam želeo. Lavovi retko žive duže od 10 godina. 10 godina? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, za Boga. 1, 2, 3, 4, 5... Aha, ima tačno 10 svećica lave, potpuno si u pravu i nećeš se podmladiti, ne, nikako. Neću se podmladiti, kažeš, ali neću ni da budem stariji. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Nešto bih tu pitao, šta nameravaš da radiš s tim? Da ga pojedem, jeste, da ga pojedem. Da, samo da ga pojedem. Ne, nećeš. Jednogodišnje mi je rođendan, ja ću ovo da pojedem. Papučeti stoje kao salivene. Bezdušniče, zar ne možeš da sačekaš da umrem pristojno pa da me onda proždereš, a? Bezdušniče. Nemoj tako, povredit ćeš moje osjećanja. Povredit ću ja mnogo više od tvojih osjećanja, mutantu od kanarinca. Prilično žestoko za jednog dekicu, gospodine Lave. Silazi dole, ajde, dođi. Ne bi trebalo toliko da se iscrpljujete, gospodine Lave. Silazi dole kad ti kažem planinski galebe jedan. Ne mogu to da uradim, nikako, ne. Onda se spremi za samoodbranu, dolazim da te sredim. Zaista bi trebalo da budete pažljiviji, gospodine Lave. Pa. Ne brinite, gospodine Lave, ja ću da vas spustim. Čekaj, nemoj da se mučiš, sam ću da siđem, sam ću da siđem. Nijedan moj prijatelj se neće mučiti, nijedan moj prijatelj. Da se ne zapajavamo više, gospodine Lave.
A tebi je istekao rok trajanja, a ja sam mnogo gladan, jeste, baš sam mnogo gladan. Pa gospodine Lešinaru, imam vez za tebe. Nikada me nećeš srediti, nikada. Raketa za mesec. Prevario sam ga, onda me nikada neće naći. Lave, pa gde si do sad? Maj, juni, juli, avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar, januar, februar, mart. Dobro, pojedi me već jednom pa da završimo s ovim, samo se nadam da ću ti zastati u grlu. Žao mi je, Lave, ne mogu da jedem ništa osim bombona. Hoćeš li jednu? Hoćeš?